I ovaj, i sad, mislim da je Greg tražio način kako bi mogli to da rešimo, jel? I negdje nađe nekoga zemljaka u Bostonu, koji navodno kad uđeš kod njega burazeru, više ti cigare napadaju na pamet, znaš. I sad sve je tu u redu i on mi to kaže, slušaj, kaže, našao sam, i bez ti slažeš, ja rekao ću, hoću, brate, ako si ti našao, ta manka bude mi išli u Boston za 2 mjeseca, organizovat ću, ja se idem. I tako to bi. Dođu smo i u Boston, taksi, dolazimo u neki kvart, dosta čudni, ne baš pretjerano bogat, znaš, onako srednja žalost, znaš. Ulazimo i kako, u stvari, ulazimo u dvorište i kako ulazimo, dvoje ljudi, pored jedne pepeljare napolje, razumiješ, ovo ono, šede i duvaju i naši sa Gregor kaže, evo, sad smo došli da ispušimo ovu jednu i posao, kad uđeš kod ovoga, više nemaš ni klap. Sve u redu, entuzijazam je veliki, znaš, sve se to očekuje, oni što su pušili kad su mi došli, posle jedno 20 minuta, po sata izađoš, srećni, presrećni, nikad više dobro. Uđeo mi unutra, kad unutra, Rus, doktor. Ja sam kao mali učio nešto ruskog, pa onda ove osnovne stvari, i sad krene onda priča, ja kažem, govorite li, rekao, razumijem, sve u redu, sve je to super, a, ba, Srbija, sve, odlično. Jugoslavija, što god u tom momentu. Sad ću ja, ti samo zatvori, sad ću ja dodradim tretman ovaj, znaš, zatvori oči, ja malo pripogledam, on tu nešto, čiribući, riba, ovo ono, jel ti bolje, rekao, meni nije bilo loše do sad, odmah ti kažem. I ovaj, obavi on to pola sata, ja izađem napolje, Greg, presrećen. I, rekao, što je bilo cigarama, to je bilo, više nema. Da. Zovemo taksi, kako zovemo taksi, dođemo. Sad mene kopka da vidim ja, čekaj, šta mi uradi ovaj čovjek, brate, znaš, kako ti to sad pušio do prije pol sata, više ne pušiš. I ja uzmem, malo bi onako čudnovatog ovaj gukusa, i kako trebamo dođemo u ovaj auto, a Greg nije vidio kad sam zapalio cigaru. Njegovog razočarenja, njegove muke. Znaš, on je mislio da je to, to je, kaže, kad sam ga vidio, da je zapalio cigaru. Tu nema spasa. Dobro, to je jedno od tih. Znači, nije bilo prekida nekog u konzumiranju cigareta? Ne, slabo. Dosta intenzivno. Znaš, mislim da bi bili ponosni iz Philip Morrisa na mene. Znaš,